Dobro jutro, Boro, tebi i našim gledaocima. Kao što si rekao, evo jedno divno prolećno jutro i mi smo u prelepom ambijentu Parka Kale ispred tvrđave Momčilov grad i razgovarat ćemo sa izvršnom direktorkom javnog preduzeća Komunalac o aktuelnim radovima koji se odvijaju ne samo ovde u ovom parku, već i u drugim parkovima u gradu. Nado, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, kao što naša kamera je zabeležila, vi ste nedavno i najavili da će početi sadnja cveća, pa recite nam kakvi su planovi vašeg preduzeća. Eto, što se tiče prolećnih radova, gradsko zelenilo Komunalac je već odradio dobar deo posla. Najpre smo grbuljali travnjake, zatim smo ih zaštitili, odnosno bacili đubrivo, orezali stabla drvoredna, prevršavali lipe na keju, s jeseni smo zasadili prolećni rasad, da to su ove lale koje ćete videti, tako da sada vršimo dopunu cvetnih leja ostalim cvetnim rasadom. Imamo milvanke, violu, trikoloru u nekoliko boja, imamo miozotis pomenak takođe u nekoliko boja i belis perennis, to su one krupne bele roze i crvene rade koje su izuzetno lepe i prolećni rasad koji će upotpuniti naše travnjake. Otprilike smo u svim zelenim površinama vršili sadnju na Belom crvenom trgu, parkej, 22. divizija, sad ćemo u arhiv i naravno jedan pozamašni deo posla nas čeka ovde u ovom prelepom našem parku Gradić, gde posebnu pažnju odvajamo za uređenje istog. Znači, prašimo živicu od berberisa, vršimo sadnju tog prolećnog rasada, prašimo kane, čistimo travnjake i to bi otprilike bilo to za ovaj deo prolećnih aktivnosti. Posle toga ćemo verovatno vršiti sadnju i po betonskim žardinjerama u gradu i naravno pripremamo se, da, otkrivamo ruže stablašice kojih ovde 50% nema. Pretpostavljam da ćemo ih nadoknaditi sad u ovom prolećnom periodu, naručit ćemo jednu količinu koja očigledno nedostaje ovde. I vršimo još orezivanje nekih stabala i nekih mladih stabljika. Ono što je važno da napomenemo jeste uvek jedan apel da to što se uredi i što je lepo treba i čuvati. Pa to svakako ide jedno s drugim. Ako se već toliko trudimo da nam zaista te male zelene površine budu kako tako osmišljene i svake godine se trudimo da što tiče cvetnog rasada, ukrasnog šiblja i žbunja bude u većoj količini, da to bude raskošnije, ali to zaista ne može u jednoj godini da bude onako kako bi to za par godina u svojoj punoj lepoti i raskoši moglo da pleni. Mi smo s proleća, s jeseni zasadili veliki broj sadnica drvorednih i oko kompenzacijnog bazena i nove sadnice kod kupališta, kod bolnice novi, popunili gradske drvorede, keji, stari i tako dalje. Tako da nas i tu čeka jedan veliki posao kako ih očuvati. Znači, sada bi trebalo da krene listanje i onda takođe sa njima treba poraditi sa svim merama nege i zaštite i od štetočina raznoraznih, a i od vaših koje se u ovom periodu mogu i tekako da pojave zbog velikih temperatura, zbog kiša koja će doći takođe, a one su ipak mlade i njih sad gledamo prioritetno da i tekako sagledamo. Hvala. Imam još. Recite, izvolite, ja sam prekinula. I još da dopunim da se nastavlja rekonstrukcija parka kod železničke stanice, znači tamo smo u planu sada da odradimo jedan deo žive ograde od crvenog berberisa, da odradimo dve velike cvetne leje, da postavimo kantice za smeće, to ćemo ovih dana da uradimo, da prečešljamo travnjak, da uredimo dobru nivelaciju i faktički ga obnovimo. I također ćemo raditi na rekonstrukciji parka u Tijabari trg Republike kod pijace, gde se sada trenutno vrši proširenje ovih glavnih staza prema spomeniku zbog funkcionalnosti, zbog praktičnosti, da bi se neka zelena površina ipak sačuvala i koju ćemo mi oplemeniti nekim svežim sadržajem, a s druge strane opet da ne bude više gaženja i da ne bude uništavanja. I ima još puno toga, ali verovatno ćemo u toku narednog perioda da razgovaramo. Sigurno, hvala. Najlepše, eto, čuli smo pred radnicima Komunalca, da kažemo, jedna bogata sezona, puno posla i svima nam ostaje da uživamo u toj lepoti i da je čuvamo. Boro, toliko ovoga jutra iz Parka Kale.